Okupljeni u Blue Cafeu koji se nalazi u sklopu gradskog stadiona, navijači i fudbaleri Jagodine po ko zna koji put su pokazali homogenost koji ih krasi svih ovih superligaških sezona. Nema sumnje da su jedinstvo i porodična atmosfera igrača na terenu i van njega uz stalnu podršku sa tribina jedan od glavnih razloga izuzetnih rezultata kojima se ušlo u anale srpskog fudbala. U sjajnom ambijentu poznatog jagodinskog kafića iz sveg glasa klicalo se voljenom klubu. Koliko jednom klubu znači ovakva podrška sa tribina? Pa veoma lep gest uprave kluba da nas pozovu ovde, da se susretnemo s navijačima, da porazgovaramo, da razmenimo mišljenja, ali nadam se da će ovoga biti i u buduće, znači da se okupe igrači i navijači, da sumiraju neke utakmice, da popričamo i da oni za nas navijaju, a mi da njima donesemo što bolje rezultate. Sigurno da nam mnogo znači ova podrška, kako je u fudbalskom smislu, znači da igrači daju više, da se trude više i očekujemo i u sledeće polusezone će dolaziti u što većem broju da nas podrže da bi bili što bolje rezultati. U poslednje vreme smo ostvarili stvarno dobru saradnju sa navijačima, ima ih u što većem broju i sigurno da je nama drago i da je sam svakog fudbalera da igra pred što većim brojem navijača, naročito da ima neku svoju grupicu navijača. Bez tih navijača ni mi ne možemo da napravimo neki veliki uspeh. Zaslužili su možda i više od pola od ovog što smo mi uradili, tako da saradnja je odlična, klub se pobrinuo da saradnja bude još bolja u ovakvim koktelima, tako da smo prezadovoljni. Evo jednog navijača sa tvoje leve strane, dakle zašto vi, to je grupa koja se zove Patriote, čini mi se, zašto vi podržavate ovaj klub? Pa zato što volimo, zato što smo iz tog grada naravno. I volimo fudbal i navijanje, skupljanje na tribinama i druženje najviše. Kako ti ocenjuješ igru Jagodine u ovom delu šampionata? Pa od 1 do 10 može, znači 10, čisto desetka ove sezone, znači stvarno je perfektno. Da li ćete ih u još većem broju pratiti u prolećnom delu šampionata? Ja se nadam da će što više navijača se skupi u sledećoj sezoni, da što bolje podržimo igrače Jagodine. Jagodinski klub pokazao u ovoj polusezoni da jako kvalitetan fudbal može da dođe do jako dobrih uspeha. I želim bih da se zahvalim igračima Jagodine koji su stvarno pokazali dobru, kvalitetnu timsku igru i da u drugom delu bit će još bolje i nadamo se boljim uspehom. Da li ste, pretpostavljam da ste pratili svaku utakmicu, koja je to bila možda najzanimljivija za vas? Jagodina Zvezda. Evo sada i kapiten Jagodine, koliko ova podrška znači? Došlo je zaista puno navijača večeras. Pa svako da nam puno znači. Pre svega bih hteo da se zahvalim momcima što su došli večeras da se druže sa nama. Svako da nas znači što se videli protiv Borča da su došli baš u velikom broju, bodre na svaku utakmicu i ja se nadam da će tako biti i u budućem nekom periodu. Mi ćemo se potruditi da ih obradujemo iz utakmice u utakmicu sa sve boljim i boljim rezultatima. Čini mi se da smo svi i više nego oduševljeni partijama koji naši pokazuju i zadovoljni smo za sad. Nadamo se da će se to održati do kraja sezone. Koja je utakmica bila najzanimljivija do sada? Pa izdvojio bih Crvenu Zvezdu, pobedu prvu. Kakva su očekivanja bila povodom te utakmice? Minimalna. Otišli smo na utakmicu sa željom da se zabavimo, da vidimo I šta se desilo? Crvenu Zvezdu, pa pobedili smo. Jagodina uvijek igra najbolje, trenutno to i dokazujemo. Zadovoljan sam naravno, možem to i bolje, nadam se najvećem vrhu. Da li si očekivao ovako visoki plasman na tabeli ali Superligi? Naravno, Jagodinu pratim već od kad znam za sebe, tako da uvek mi je bilo to u nekim mislima, sad je i realnost, tako da idemo i dalje.
U Jagodini fudbaleri, pored toga, da kažem što žive od fudbalskog kluba, stvorila se neka čudna hemija, znači jednostavno svi igrači vole klub. Ja mislim da je to najveći kvalitet ove ekipe, znači da svi vole podjednako klub kao i navijači i da zajednim nekim svojim naporom postižu neke rezultate. Znači bio sam u prilici par puta i u slačionici i posle utakmica, znači da vidite izraze lica, da kažemo, igrača kad ne kad dobiju utakmicu, nego kad izgube. Znači njima je stvarno krivo i stvarno im je teško, to je, znači imam jedini komentar da je to zato što vole klub. Znači vole klub i zato imaju takvu podršku od navijača, znači mi se njima zahvaljujemo i verujemo da ćemo i u nekom narednom periodu se svojim maksimalnim trudom i zalaganjem na terenu njima odužiti i da ćemo imati još veću podršku. Zašto vi iz utakmice u utakmicu sve više podržavate ovaj klub? Pa zato što volimo svoj grad. Kao prvo samo lokal patriotizam i ništa više, Jagodina. Koliko si zadovoljan igrom Jagodine u ovom prvenstvu? Previše, znači najbolji su. Kup je naš. Za fudbalski klub Jagodina jesen je bila više nego uspešna. Spustit će se sada zavesa na prvi deo šampionata Jelen Superlige Srbije, ali za rukovodstvo i navijače Jagodinskog superligaša neće biti pauze. Zajedno će praviti planove kako da proleće bude još plodonosnije.